A? Klaudka, że może zmniejszyłem to. Chociaż drip pali? Ale zmniejszyło sam, bo zmieniłem, ale po prostu sobie zgubiłem od jednego honorara, bo sobie ci go wwoj. Tej matliem samo. O, to smo puki jednu dobu, gdje se nije... Dok, kad si dočurimo zajedno s honorarima, koliko smo... Koliko ti imaš? 11 ima, ja 13. A koliko imam? Ja 11. Pa nisam mislio. Kao ja prošle godine. 11 honorara sam imao. Možda. Ajde, bre, gubili smo to za noć, pusti. Vidiš ti, ranije su se ljudi zapošljavali u neke fabrike. Kad se beremo, imali sve. A mi sad u realityu se zaposljamo. I zaradimo ono što retko ko može napolju da zaradi. Ovo je istina. A ja ti zaradi u Americi ono pare kao što, na primjer, zarađuju ovdje pojedinci. Ovo šanse. Glavno je boli. Nemoj šta da se žališ, ja. Dobro zarađuješ. Doći ćeš ti u peticu. Tu jedan dan, što nam fali? Možda i u četvorku. Jedeš, četvorku nećeš. Petica, jel? I ja isto planiram u peticu. Pa nije ovo kao... rešetanje. Možda i četvorka od nove godine. Planiraš? Da. Ja u četvorku ne znam da li bih. Od nove godine. Ušao bi, ušao. Pa nema što nema, popio. Pa lakše to gledeš od nove godine, tu malo 4-5 mjeseci će ono. A lakše ti je honorar nego kad ulaziš na početku. Pa da sam sad ušla od početka, ovo honorar bi bilo smiješno, razumeš ovako. Kad te od 6 mjeseci zvizneš 3 mjeseca, ostane ti 3 što. Ja nikad više ne bi ušao na pola, samo od početka. I ugovor na 3 godine, da ne prekidam nikad. Da, to je najrealnije, realno. Ne bi početka nikakve. Ja sam planirao u četvorku, uđem od nove godine i da ostanem pravo peticu tamo. To je četvrta. Nema više. Istih priča, možda misliš što novo, ono, ko će to više? To su samo jednostavno nešto ponovi, blesalo i to ti je to. U svog slučaju, uvek sam dobrodošao. Sve ostalo je već ispričano. Evo te, ove sezone sam baš efektan bio. Kratko, ali efektno. Tu mi je pomogao i Ninja. Da pravimo performanse i tako. Ste pomirili sad te? Pa pričamo ono, normalno, korektno. Ne previše, ali dobri smo. Okej smo. To mi je pravo. Ivana je uticala dosta na njega malo da se smiri, da nije agresivno. Da se ponaša. Da ne besne, tako. Tu mu je drugarica, ima utjece na njega. I on je valjda shvatio. Dobro, i malo ga je odvojilo od tebe, već je počeo da te smara. Sa nekim, sa nekom gestikulacijom, sa nekim... Baš ima burne reakcije, ja to nisam primjećivao, to mi je Brendo, to si mi ti skrenuo pažnje. Da ima takve burne reakcije. Nije smirila ga generalno. Ona ga je top smirila. Da, to mi baš odgovara. Ivana, ona. Ne provocira me, znaš. Dobri smo. Ne provocira te više, ne? Ne. Jedno vrijeme... Normalno se ponaša sad, normalno odgovori. Smirio se, sviđa mi se to. Mada, ne znam koliko to je dobro za njegov opstanak ovdje. A dobro, on svakako želi da ide kući. Da. A ja ne želim ništa... Da se miješaš tu, bravo. Ne, ne želim ništa ružno da mu radim što ne želim. I ne treba. Jer me ne dira, znaš, tako da. Nećemo izaći kao prijatelji, ali nećemo izaći ni kao neprijatelji. Da. Distanca, najbolje. Normalno. Ti si s tvojim prijateljima najviše valjao što se tiče honorara. A? S tvojim prijateljima si najviše valjao. Šta ti pričaš? Ne petlje se ti u moj njegov odnos. Svi, pogrešio sam. Ja... Obriši sud.
Bože, u aprilu noć je bile toplo, ovo sad ovako hladno jebote, ne verujem, znači. Sad će biti u junu onda jebote. Zajebali Rusi klimu. A? Zajebali Rusi klimu. Onda kad smo bili na bazenu, tu se kupali, uveče bilo toplo, ono, kako bilo isparenje. Nešto leta šta je zim. Šta je jebote. Bože, hladno uveče. Jeste čuli kako me pozdravila Katarina Grujić, sinoć? Nisam. I pevala, ja? Šta je rekla, nisam čuo. Ti si, kao Ceca ona pesma, bez duše, a ti si purpurno biće, bez duše, lep. Kad bi bio ranjen, ne, ne, ne.